Da, ovo je moj komentar na utakmicu. Znači, dobro ste čuli, ostao sam totalno bez reči. Ovo je naučni rad Dejana Radonjića. Doktorski rad. Savršena odbrana Crvene zvezde. Savršen napad Crvene zvezde. Savršeno vođenje utakmice trenera. Savršena atmosfera u kojoj je mogla da se igra. Ja zaista ne znam kako bih opisao ovu utakmicu, sem jedno veliko savršenstvo. Dobiti bivšeg prvaka Evrope, dobiti skup neverovatnih igrača, znači igrača za koje se cijela Evropa bori da ih dovedu u svoj tim. Dobiti ih 83-58, to je zaista nestvarno. To je nešto što retko koji tim može da uradi, a to je Zvezda uspela da uradi. Neverovatno. I to pritom u 4/4 ja mislim da Zvezda nijednom nije ušla u problem sa faulovima, nijednom nije ispunila bonus. Znači, nestvarna pobjeda Crvene zvezde i to na nestvaran način. Odigrali su maestralno, odigrali su perfektno. Nisu igrali svih 40 minuta, pobedili su sve 4/4, ali igrali su maksimalno nekih 30 minuta, a ostalo zašto da ne? Mogli su da se odmore, imali su prostora, dali su sebi prostora i odmorili su se. Nije svima bilo veče, ne može ni to da se kaže, Gudurić eto nije bio najbolji, Simonović je u prvom poluvremenu bio nešto lošiji, ali zato timska igra Zvezde je bila nevjerovatna. Drugar me sad na fejsu pitao ko je bio najbolji, nije gledao utakmicu, ko je bio najbolji u odbrani, pošto obično volim da kažem da je Lazić najbolji defanzivni igrač, to nije bio niko pojedinačno, to je bila Crvena zvezda. Ovo je, mislim, najbolja odbrana od početka sezone od bilo koje ekipe u ovoj novoj Euroligi. Neverovatno, zaista, bez komentara sam, fantastično. Fantazija. Pri tome, moram da naglasim da je suđenje bilo jako dobro. Bilo je grešaka, moram da kažem, i za Zvezdu i za Makabi, ali greške su bile tako minimalne, nebitne. Kad je počeo meč, svirao se jedan previše lak faul za Crvenu zvezdu, mislim, ne mogu se da setim, nebitno, mislim da je na Joviću, ali tad sam pomislio da će da utakmica krene u onom ritmu gde će sudije mnogo da se čuju. Ali ne, oni su lepo pustili da se igra, pustili su mušku, čvrstu igru, pustili su izbijanje lopte iz ruke, igrali i da kažem sudili su zaista fantastično, pogotovo Kristodulov koji je zaista odradio maestralan posao. Ovo je jedan meč kakav treba da ima Euroligi. Naravno, ne sa ovako lošim Makabijem. Makabi, ne možete kažete da je cela ekipa Makabija bila neraspoložena za večerašnju utakmicu. Tu je bio Gaudlo koji je postigao 13 poena, Sili 15 poena, Cirbes 10. Ali ovo je jednostavno dokaz koliko je Zvezdina odbrana moćna i koliko je bilo koja ekipa čiji je fokus na napadu nemoćna protiv Zvezde. Pazite razliku u indeksu, 108/48, 60 indeksnih poena razlike. Bukvalno kao da su igrali sa nekim drugoligašem, kao da su igrali sa nekom KLS ekipom na maksimalnoj snazi. Znači, neverovatno. Svaka čast još jednom kako su odigrali. Neću preterano da izdvajam, da nešto duže pričamo o svim igračima Zvezde, jer nema potrebe, ovo je timska pobjeda, reći ću u nekim kratkim crtama, krenuću po ovoj statistici kako se ide, znači po redu. Wolters, kako je ušao u igru, tako se sve preokrenulo. 8 poena, 4 skoka, 3 asistencije, all around partija, nestvarna partija Woltersa, moglo je bolje i imam novo ime za njega, nije Nate Wolters nego Nate Floaters, jer kad on baci floater, to je to. Nemanja Dangubić, defanzivno neverovatno, najbolja partija njegova defanzivna od početka sezone. 4 poena, 3 asistencije, 1 skok, 1 ukradena lopta. Nije trebalo više, uradio je sve što se od njega tražilo, uradio je to što se tražilo, fantastično. Luka Mitrović bio je kratko na terenu, napravio faul, nije bio najbolji i jednostavno bio je naravno i malo povređen, tako da totalno je razumno što odigrao ovako malo večeras. Branko Lazić razvalio je, ali uništio je ga odluka, znači šta je taj čovek uradio i jednostavno večeras je pokazao ko je najbolji defanzivac u Evropi. To je ono upravo što sam pričao,
u analizi. Znači, ko je pratio moju analizu, odnosno najavu utakmice, Lazić će dokazati na ovom meču ko je i šta je. Evo, mogu čak i da izvučem i izvući ću. Dakle, to je Lazić pokazao ko je i šta je, da je zaista najbolji defanzivac u Evropi, čak i pokazao da može da daje to 10 poena, 2 od 3 za 2, 2 od 2 za 3, 4 skoka. Najbolja partija njegove ove sezone. Ognjen Dobrić ušao 3 minuta, 2 poena, nema tu šta mnogo se priča, Mali je hrabar, zaista imao je par hrabrih poteza za sada na kraju i odradio lavovski posao za minute koje je dobio. Marko Simonović. Prvo poluvreme morao je prvo da se navikne na glas Darka Plavšića. Nije tu ipak bio Ilija Kovačić da ga vodi onim svojim Simonović, ali u drugom poluvremenu zaista nestvarna partija, 14 poena, bez greške za 2, 1 od 4 za 3, ipak nije mu bilo veče što se trojki tiče, ali zato 5 skokova. Charles Jenkins, 24 minute, 7 poena, 4 skoka, 4 asistencije, 3 ukradene lopte. Jedna od njegovih boljih all-around partija ove sezone i definitivno vidi se kakav je Đenka nakon jedne godine van Zvezde, znači trebalo mu je vremena da se vrati, ali vidi se kakav je on u stvari igrač. 2-3 utakmice je vezao fantastično i ja mislim da će on ovako nastaviti. Zašto fantastično? Ne govorimo o napadu, govorimo o odbrani. Odigrao je neverovatnu odbranu, čini mi se na Siliju, čak i bio je nešto i kratko na Gaudloku, krao je sve lopte, pomagao je, bio je pravi korektor defanzivni i to je ono što je Jenkins u Zvezdi, korektor i fantastičan defanzivac, neko kome je to prvi zadatak i neko kome zaista prija takav zadatak. U napadu je bio raspoložen i radio je sve što je mogao i stvarno mogao je sve i svašta. Eto, na red je došao Marko Gudurić, kome nije realno bilo veče, svega 2 poena, 0 od 4 iz igre, samo 2, eto, slobodna bacanja je pogodio iz 2 pokušaja, 2 skoka i 1 asistencija, 1 ukradena, 2 izgubljene, jednostavno nije bilo njegovo veče i nije bilo ni realno da sve igrače Zvezde ide. Sledeći, Stefan Jović, još jedna fantastična njegova partija ove sezone, 10 poena, 2 skoka, 9 asistencija i to 9 nevjerovatnih asistencija, prelepih asistencija koje je samo on mogao da izvede i da uradi. 2 ukradene lopte i 4 izgubljene, što je to malo pokvarilo njegovu statistiku, ali jedno perfektno veče za Stefana Jovića, nešto što on treba da radi i nešto što on može da radi. Pored toga, naravno, treba spomenuti odličnu odbranu na Siliju, ako se ne mislim da je njega čuvao. Jako pametna odbrana, dobro je ukrao te 2 lopte, zaista pametno, igrao je dobro na strani pomoći, pravio je čak i neke faulove jako pametne, opet moram da spomenem pametno jer je zaista opis za Jovićevu igru pamet i mozak. Ognjen Kuzmić, 12 poena, 5 skokova i 2 ukradene lopte i ja mislim da je Ognjen Kuzmić večeras pokazao da je u odnosu na Cirbesa od prošle sezone jedan veliki upgrade, što je svakako za svaku pohvalu. Milko Bjelica, 11 poena, standardno, ono njegovo, klasično, znači 11 poena, 6 skokova, 1 asistencija i rutinska njegova partija, kao i uvek, što smo navikli od njega i da gledamo. Zvezda je ukupno šutirala za 1 poen, 62,8%, za 2, odnosno ovo je bilo za 2 poena, za 3 poena 25% i za 1,73%. Za 3 poena mogli su eto sebi da pruže to zadovoljstvo da više malo šutiraju za 3. Zašto da nekad je zaista tolika razlika bila. U skoku su dobili 9 skokova, eto imali su više od Makabija. Što se asistencija tiče, 7 asistencija više, 4 ukradene lopte više, 6 izgubljenih manje i jedan jedini blok na meču eto napravio Simonović nad Cirbesom i zaista jedna prava pobjeda, timska pobjeda Zvezde i to je ono što Dejan Radonjić hoće da izvede iz ove ekipe, to je ta timska igra. Zašto ne želi da forsira neko pojačanje? Zato što želi, to je da dovede neko ekstra ime koje će uzimati loptu i šutirati, to je zato što želi da se igra timski. Zašto je doveo Natea Woltersa, a nije neko ko može da ima 20 poena u rukama? Zato što želi da igra timski. Zašto je došao Ognjen Kuzmić?
a ne neka crna zver, kako to navijači govore, želi da igra timski. Milko Bjelica, timski. Znači sve je jasno kao dan, to je ono što je Radonjić tražio i od prve sezone kad je bio u Zvezdi, to je da sklopi tim koji će igrati po njegovoj volji i to je upravo ove sezone dobio i ja mislim da je ovo mnogo bolja Zvezda nego prošle godine, naravno kada igra na 100% snage i na svim svojim mogućnostima, što je večeras sigurno i pokazala. Makabi jeste bio loš, ali jeste bio loš samo zbog Zvezde, ne zbog toga što im nije bilo veče. Također, eto, moram samo još da se pohvalim, jer eto, ko će ako neću ja. Dakle, najavu sam eto odradio zaista fantastično, što je naravno i moralo da bude tako. To što sam rekao da je jedna od najboljih najava ispostavilo se kao istina, desilo se sve što je bilo najavljeno u tom klipu, tako da ukoliko budete bili u mogućnosti u buduće, pratite moje najave i znaćete unapred šta da očekujete. To bi bilo to za večeras, samo eto još da kažem naredne mečeve Crvena Zvezda gostuje Olimpijakosu, dok Makabi igra, sad ćemo da vidimo, Makabi naredni meč igra kod kuće protiv CSKA, da li će Rami Hadar biti dalje trener Makabija, ne znam, ne verujem, ali vidjet ćemo šta će biti. Tako da to bi bilo to za večeras, pratite nas i dalje, veliki pozdrav od Stefana Pavićevića.